Ja kad sam bio mali, to već jedno 12-13 godina, ja sam se naložio na tu celu priču oko rock'n'rolla i potrudio sam se u startu da nekako ja dođem do te pozicije gde ja mogu da se nađem u situaciji da to bude ono što ću ja kao raditi kao nekakav životni poziv, tako da sticajem raznih okolnosti to se i desilo. Normalno znao sam da ulazim u bend gde Čavke je bio, da kažem, ikona i legenda i sve to, ali ja nisam išao sa tim pristupom da ću ja sad tu moći njega da zamenim. Švabu smo hteli u bend, ali kao, on je bio hipik, znaš, kao, imao sam dugu kosu i kao, bio sam hipik, ne valja on za bend, kao, bolje da ga mi ne zovemo u bend, ono. Posle toga kad sam došao u bend, svi su imali duge kose. Znači, 84. sam ja došao u bend na kraju godine. Znači, do aprila, mislim, 85. sam već postao stalni član benda i, mislim, onda dalje kreće nova faza, ta električnog orgazma.